Evo, mi smo danas na 15. dana od otvaranje nove COVID bolnice, kako je danas nazivamo ovde u Novom Sadu, iznad Novog Sada na Mišeluku. I stvarno sam ponosan, jer za manje od 4 meseca država uspeće da izgradi ovakvu velelepnu bolnicu i koja će biti nešto bolja od onih u Batajnici i Kruševcu, jer tada smo gradili prve bolnice, tada smo mogli da uvidimo da nam je potrebno više toaleta, posebno u intenzivnoj nezi, da ovde će da bude i banka krvi, ako sam ja vas dobro razumeo, dakle ono što nemamo u Batajnici i Kruševcu, dakle, tako da će ovo služiti na ponos svim građanima ovde na severu Srbije, u Vojvodini, u Novom Sadu i verujem da će to olakšati mnogo i Beogradu, jer je veliki pritisak bio sa severa Srbije i na Batajnicu i na mnoge druge bolnice. Naravno, ono što nas brine, to jeste broj onih koji su inficirani koronavirusom, a koji raste iz dana u dan i jutros raste značajno u odnosu na prethodnu subotu i vidjet ćemo dokle to na takav način može da ide. Naravno, vidi se da tamo odakle su ljudi najviše putovali, tamo gde je najviši standard, tamo najbrže napreduje korona. Dakle, ljudi koji su išli u Crnu Goru, Hrvatsku, jer kada naši na televiziji kažu da u Crnoj Gori ima, ne znam, 460, a u Srbiji ima 1000, oni ne razumeju da je to 5 puta teža situacija u Crnoj Gori, jer ih je 10 puta manje. Dakle, samo što to neko mora da razume priču o brojevima. Tako da, ko se vraćao iz Crne Gore, Hrvatske, Grčke, delimično, uglavnom smo imali mnogo problema i mnogo tih ljudi ili koji su sa njima bili u kontaktu su danas zaraženi. U svakom slučaju, ovo je naš način da se tome suprotstavimo, da napravimo najbolje zdravstvene kapacitete, da država uradi ono što može, da obezbedi vakcine, da moli ljude da se vakcinišu, da istovremeno obezbedi najmodernije bolnice. I sada kada razgovaramo i kada analiziramo i vi ovde u Novom Sadu i u bilo kojem drugom delu Srbije, primetit ćete da mi gotovo ništa nismo gradili u prethodnih 50 godina do pre nekoliko godina. Tada smo krenuli sa velikim kliničkim centrom u Nišu. Sećam se kada sam došao, bila je livada. Tako zvrane, ničeg nije bilo. Bukvalno livada je bila kada sam došao. Danas je to jedan od najmodernijih kliničkih centara na jugoistoku Evrope. Beogradski će biti do kraja godine prva faza završena, sledeće godine sve ukupno završeno. Krenula je rekonstrukcija i sklanjanje dela objekata Kliničkom centru Vojvodine, dakle, koji će da upravlja i ovom bolnicom. A ide posle toga, tu uvek ima problema, to kad vam finansira, plaćamo mi, a novac da ne bi bilo odmah sve plaćeno, finansira recimo Evropska investiciona banka, pa uvek čekate bezbroj procedura i svega drugog, pa kreće i Kragujevac, što je veoma važno, i imamo čak 11 opštih bolnica u Srbiji koje podižemo od Pirota, Smederevske Palanke, Kikinde, Vranja, Loznice, svakog drugog, mnogih mesta u Srbiji, Aranđelovca, dakle mnogih mesta u Srbiji, verujem da će to biti mnogo važno. Želim da se zahvalim svima i u Vojsci Srbije, želim vama da se zahvalim iz Termomonta na tome što ste brzo, što ste odgovorno uradili svoj posao. Ja opet nisam bio siguran da ćemo za 4 meseca uspeti da to uradimo, ali to pokazuje koliko se i Srbija promenila i koliko imamo sve više kompanija na koje možemo da se oslonimo da svoj posao urade kvalitetno, da ga urade u roku. Posebno mi je drago što vama iz Kliničkog centra Vojvodine će to mnogo da znači, pre svega u pomaganju drugim bolesnicima, dakle što ćete moći da ih primite, da im pružite zaštitu i negu, a ovo ovde da ostane rezervisano bar u ovakvim trenucima kada imamo velike probleme sa COVID-om, da mogu ovde da budu primljeni i da dobiju najbolju moguću negu i najveću moguću brigu. Ono što je takođe važno, to je da verujem da ćemo, ukoliko nastavimo sa ovakvom stopom rasta, da ćemo pre kraja godine moći da još uvećamo plate zdravstvenih radnika. Dakle, kad kažem zdravstvenih radnika, mislim i na lekare, mislim i na medicinske sestre, na medicinske tehničare i drugo medicinsko, čak i nemedicinsko osoblje koje radi u zdravstvu, tako da mislim da su to dobre vesti. U prethodne 3 godine smo im realno uvećali više nego u prethodnih
15 godina, tako da nadam se da će se taj trend nastaviti. Pokazalo se da su ti ljudi najveći posao uradili za našu zemlju u trenucima kada je to bilo najteže i kada je bilo najvažnije. Još jedan put vam se zahvaljujem i zahvaljujem se svima, zahvaljujem se i vama iz pokrajine i grada, svim ljudima koji su bili angažovani da se ovde infrastruktura napravi koja je neophodna i to su ogromni pomaci. Srbija pokazuje svoju sposobnost, svoju prilagodljivost na krizu, da je u stanju da rešava brzo probleme, a svi ovi ljudi da su u stanju da vredno rade tokom letnjih meseci, osim što bih volao da više imamo radnika iz Srbije ili iz regiona, ali sad nam Boga mi iz mnogih drugih zemalja dolaze radnici. Vidjet ćemo kako sad ide ova kriza sa Afganistanom, kakve će to poremećaje u svetu sve da napravi, ali da znate da i ovde i na svojim drugim mestima u gradu imamo radnike iz Turske i Albanije i mnogih drugih zemalja, zašto nemamo više dovoljno zainteresovanih srpskih radnika. Ne zato što nema posla, naprotiv. Posla ima i posla će biti sve više. I želim da vas obradujem, očekujem da, kao što sam rekao, negde 1. novembra imamo najmanje 8, a verujem i 9 ili 10, što autoputeva, što brzih saobraćajnica u izgradnji i na tome naporno radimo. Verujem da će to biti signal ljudima u Srbiji da dobro vide i dobro razumeju da smo zemlja koja, što se visokogradnje tiče, vrvi od dizalica, a što se niskogradnje tiče, vrvi od valjkova, buldozera, rovokopača i svih ostalih grejdera i svih ostalih neophodnih mašina. U svakom slučaju, nadam se da ste i vi zadovoljni, i snimatelji i novinari, ovim što vidite. Ovo vaša zemlja i u stanju da uradi, niste ni u Americi, ni u Kini, ni u nekoj drugoj mnogo naprednijoj zemlji, već u svojoj Srbiji. Sve ono što smo mogli da sanjamo i što nismo mogli da vidimo desetinama godina, danas možete da vidite. Voleo to neko da vidi ili ne, to ne može se sakrije. Hvala vam, izvolite ako imate pitanje neko. Hvala. Aleksandra Popović, Radio Televizija Vojvodine. Koliko će do kraja koštati ovaj objekat, predsjedniče, s obzirom da se u pojedinim medijima pojavila informacija da je već dva puta povećana cena, da je dva puta intervenisano iz tekuće budžetske rezerve ukupno 1,5 milijardi dinara. Sećamo se da je za Batajnicu bilo priče da kvadrat košta 2000 evra, pa je na kraju ispalo 1170. Ako se ne varam, to je prvo pitanje. Drugo pitanje je da li naš zdravstveni sistem finansijski može da izdrži novo punjanje bolnica, koliko za državu košta lečenje jednog COVID pacijenta, koliko mi građani plaćamo, a koliko recimo građani širom sveta plaćaju lečenje. Molim vam da nam to još jednom objasnite. I moje treće pitanje, šta kažete na one predloge koje čujemo od doktora Šeklera i doktora Kona o uvođenju COVID propusnica? Hvala vam. Najteže mi je da odgovorim na treće pitanje. Naravno, mi ćemo da slušamo i doktora Kona i doktora Šeklera, ali moramo da razmišljamo i o poštovanju Ustava, pa ćemo da vidimo. Ali svakako ćemo slušati struku, na takav način smo počeli i ne možemo da se unervozimo i da ne slušamo struku zato što nama lično ne odgovara ili zato što nam se nešto ne sviđa. Ali u svakom slučaju morat ćemo da razgovaramo o tome šta je to što možemo da učinimo, šta je to što ne možemo da uradimo. Što se tiče vašeg prvog pitanja, nismo mi dva puta, zamislite, dva puta po 1,5 milijardi da intervenišete više, to bi bilo. Ukupno bolnica košta, Dejane, vi me ispravite, ukupno sve zajedno sa okolnim infrastrukturnim radovima je oko 3,9 milijardi, dakle računajte negde oko 31 milion evra, 32 miliona evra, ako se ne varam. Jesam dobro rekao? 3,2 milijarde. Znači, okej, ja sam dobio da je nešto više. Možda sam ja dobio sa porezom. Sve jedno, dakle, nešto manje od 28 miliona evra. Dakle, to je nešto skuplje nego što su prve dve bolnice. Prve dve bolnice, vi ste u pravu, su bile oko 1072 evra po kvadratu, ova za nešto više od 1300, prosto skočila je cena građevinskog materijala i na prve dve su ljudi koji su radili samo izgubili novac. Iako su im pričali svašta da je najskuplji kvadrat, lagali kao i obično. Naplaćuje se u svetu i brzina izrade, nama se to ne naplaćuje, da budemo sasvim fair. I to je, zahvalan sam podizvođačima, zahvalan sam izvođaču građevinskoj direkciji vojske, tako da svima sam zahvalan, ovi ljudi su vredno, naporno radili
i sasvim izvesno da se na ovome neće obogatiti. Ono što je za nas važno, to je da su oni pokazali i napravili dobre reference za sebe, pa mogu da grade i druge stvari. Ne zaboravite da je ovo komplikovan objekat. Ovo je mnogo komplikovaniji objekat nego kada gradite stanove. Kada gradimo stanove za službe bezbednosti ili gradimo stanove za naše izbegle krajišnike, kao što smo ih uradili sada u Veterniku, Futogu, pa sad opet u Veterniku, dakle, ovo je mnogo komplikovanija gradnja, ovde morate da vodite računa o razvedenim gasovima, o svemu drugom, dakle, mnogo skuplja gradnja nego što je stambena izgradnja. Ovde smo više mokrih čvorova napravili, jer to je bio jedan od propusta u Batajnici, ako je sve rađeno u skladu sa onim što je Ministarstvo zdravlja dostavilo. Niko nije imao iskustvo, ljudi. Tako da će ovo biti najbolja bolnica. Novi Sad će dobiti najbolju bolnicu. Šta da radite? Ne možete dok ne naučite, ja sam zato srećan, sada znamo kako se to radi, znamo kako se gradi i možemo brzo da radimo i gradimo. Evo ono što jeste za nas problem, dakle, to kada date 30 miliona jednokratno, a to vam ostane narednih 20 godina, kao bogatstvo koje ćete da koristite, da lečite ljude, da spasavate živote ljudima, to je jedna stvar. A ono što jeste problem, to je da ljudi, svako od nas misli, da je normalno da budemo u bolnici i 10, i 20, i 60 dana i da to država mora da plati, jer mi smo to negde platili. Nismo. Platili smo prosečno 2 dana u bolnici godišnje i ništa više. Ajde samo razmislite koliko smo svojih bližnjih, dakle, prosečna plata u Srbiji, prosečno zdravstveno osiguranje, plati 2 bolnička dana. Zlatibor bi rekao dan i po. Radovanović verovatno dan. Dakle, ja vam kažem 2 dana. A zamislite koliko ljudi imamo i članova istih porodica koji imaju po 100 dana u bolnici. To mi plaćamo. To sve ide na trošak države. Kad kažem mi, svi građani, ali mora država da obezbedi dobre mehanizme, dobro stanje javnih finansija da bi to mogla da uradi. I naša ideja, to ćemo da spremimo, verujem da ćemo do kraja 2022. moći. Da, plaćat ćemo mi, ali ćemo svakom pacijentu dati račun da zna koliko nas je to koštalo. I verujem da će ljudi onda pokazati nešto više zahvalnosti i voditi računa ne prema državi, već prema svim drugim građanima koji su platili to što smo ostajali u bolnici. I da znaju da moraju da se zaštite i da znaju da to nije s neba palo. I da se niko ne naljuti. I svi mi koji verujemo u Boga i svi drugi na kraju, to su građani dali. Tako da to su ogromni troškovi za sve nas i nemojte da smetnete s uma i da zadržite lekare koji su zaista fantastični, fascinantni ljudi, koji se bore, posebno ovi koji su poput vas radili u COVID sistemu i borili se svaki dan za živote naših građana. Dakle, i te ljude morate zadržiti, moraju da imaju bar pristojnu platu. Ako ne mogu da imaju platu kao što imaju u privatnom sektoru ili kao što imaju u Nemačkoj, moraju da imaju bar pristojnu platu. I dolazimo do ključne razlike. Zašto imamo nižu stopu smrtnosti nego mnogi u regionu? Vi pogledajte, oni kažu imamo po 150 zaraženih, ali imamo 6 mrtvih. Mi imamo preko 1000 zaraženih, pa možemo da imamo 1, 2 ili 3 mrtva. Dakle, zato što mi primimo između 12 i 14% ljudi u bolnicu na bolničko lečenje. A oni u Nemačkoj primaju 4 do 4,5% ljudi na bolničko lečenje. Koja je najrazvijenija? Koja najbolji sistem zdravstveni ima? Zato što mi ovde preuzimamo na državna pleća, na lekare koji rade u državnom zdravstvu pre svega, makoliko se svi drugi ljudi ljutili, i oni ogroman teret primaju i čini mi se da su izvanredan posao uradili za naše građane. Mi smo znali da će da rastu brojevi, posebno posle odlaska po zemljama gde je delta soj raširen. Naši ljudi su jedva čekali da otputuju i to je bila logična posledica i nije bilo teško predvideti, tako da sad ćemo da se suočimo sa teškim posledicama, ali nam nije prvi put, tako da čekamo vesti kako da idemo sa i kada da krenemo sa 3. vakcinom. Vakcine imamo, kogod hoće se vakciniše, kojom god hoće. Mislim da nam od oktobra stiže i Moderna, tako da ćemo da imamo 5 vakcina. 5 vakcina ćete da imate kao švedski sto. Pa izvolite ljudi, sve za džabe. Za koga god hoćete, kako god hoćete da dovedete, pokažite mi zemlju koja je tako brzo, tako uspešno to obavila. Ali sam vidio da je i to bio deo zavereničke teorije. Ne bi Srbija bila najuspešnija u tome da su te vakcine dobre. Ali šta ćete? Toliko koliko ljudi ne veruju u svoju zemlju i u sobstveni uspeh, koliko je potrebno samo govoriti loše o svojoj zemlji i o svom narodu.
Izvolite, ako imate još neko pitanje. Ivana Komljenović, televizija Pink. Imam tri pitanja. Prvo je da je reditelj i potpredsednik Narodne stranke Siniša Kovačević izjavio da vas je lično video kako razgovarate sa Belivukom i to na terasi predsedništva. Vi ste sve što je navođeno do sada o potencijalnim vezama demantovali. Šta kažete na ovo, šta je smisao ovoga? Drugo pitanje je... Prethodnih dana mainstream mediji bivšeg režima nekako vode kampanju, staju na stranu ekoloških pokreta, pogotovo u Novom Sadu, i najavlja se neki protest ispred zgrade predsedništva 11. septembra. Da li ste to videli i molim za vaš komentar? A treće pitanje, delom ste to već komentarisali, ali tiče se skandiranja na utakmici. Kada je vest da ste vi rekli da se skandira Ratku Mladiću, onda je to veoma loše, a kada se skandira vama pogrdno, onda je to za neke medije pokazatelj energije u društvu i javnom mnjenju, pa eto kako komentarišete tu situaciju. Toliko, hvala. Da, što se ovog poslednjeg pitanja tiče, to je već postalo pomalo smešno, pomalo i tragikomično. Video sam jednog Suljagića iz Srebrenice koji kaže Vučić je njima naredio da viču Ratko Mladić, pa im je valjda Vučić ne nekim drugima, već istim tim naredio i da viču Vučiću pederu. I to na istoj utakmici. Ako neko od vas u to može da poveruje, onda ne znam šta bih vam rekao. I pri tome ja nemam ništa protiv kada viču bilo šta što oni smatraju pogrdnim i uvredljivim za mene, ali imam protiv ako neko viče nožica Srebrenica. Sa tim ne mogu se saglasim. Kao što ne mogu saglasim sa žuta kuća povicima. I Naser Orić, i Kosovo je pored Srbije i tako dalje. Tako da, ovo što viče o mene, to je najmanji problem. Na to sam navikao i to slušam već, Boga mi, od koje je? 2013. ja mislim. Od 2013. godine, 8 godina, tako da. Čovjek svikne, što bi rekao naš narod, i na mnogo teže stvari. A što se tiče pitanja oko tih šala i viceva, ja sam tako razumeo te trikove, da su nekoga videli oko na terasi predsjedništva Belivuka, da bi ljudi razumeli samo. Ne mislim ozbiljno da odgovaram, nego da samo shvatite da su njihove šale i trikovi i vicevi. Svako ko uđe u predsjedništvo zabeležen je, ne samo kamerama, već upisan. Svaka osoba. Svako od nas i svakoga dana. Zato ja znam kada su predsjednici dolazili na posao, znam neke koji su bi došli od 11, bili do 12 i 15 na poslu i nikad se više ne pojave. Dakle, svako je upisan kada je ušao i kada je izašao od rada predsjedništva. Nisu oni ni mislili da govore istinu, niti bilo šta, čak su mislili o prave glupe viceve, a suština vica je u sledećem. A to je, išao bih ja i na poligraf, ali ne mogu da idem na poligraf pošto se izanđala mašina ili ne znam više šta. Na kraju, niko od njih ne može da ide ni na tu izanđalu mašinu, zato što su svi lažovi. Ovo vam dođe samo usput, tako da ništa više. Da li je bilo teška noć pa mamurno jutro ili obrnuto, u to neću da ulazim, da vam iskreno kažem. Što se tiče, šta bi rešio drugo pitanje? Da, ekoloških organizacija. Da, vidio sam da RTS prednjači u kampanji protiv države. To valjda su rešili da na vreme se preorijentišu i da postanu gori od N1 i drugih Đilasovih i Šolakovih medija. Ali to je valjda sve očekivano. Svaki put je tako. Dakle, za nešto što se zbivalo u Novom Sadu, ovde u Nacionalnom parku Fruška Gora, nikada mi se nije dopadao taj način i organizacije koje su finansirane s polja, jer uvijek bih postavljao pitanja zašto vas finansira neko iz inostranstva, a ne nekog drugog. Ovog puta su za sve u pravu. Dakle, policija uradila svoj posao, osim za jednu stvar, što nisu rekli ljudima da je država obavila svoj posao. Ne moram da budem neko ko će da uzmem ligenštuli sa svoje terase i da sedem u park i da pričam o tome kako nema klupi u parku, a klupa na 3 metra od mene. Dakle, i da govorim kako je Novi Sad prljav, a nikada čistiji nije bio.
i dovoljno vam je da pogledate budžet Novog Sada danas i budžet 2012. Duplo veći je, danas je 30 milijardi, gotovo 30 milijardi, a bio je nepunih 15 milijardi pre samo 8 ili 9 godina. Samo da to ljudi imaju u vidu, da vide koliko je Novi Sad otišao u nebesa, da vidite koliko je Novi Sad napredovao, iako savremenici, mi ljudi koji živimo svakog dana, ne vidimo tim očima promene koje su ogromne, ali brojevi su ti koji uvek lako pokazuju. Ali da bih bio sasvim pošten, policija je uradila svoj posao, policija je podnela krivične prijave ne protiv NN lica, već protiv sva četiri lica koje su učestvovali u fizičkom napadu na to lice iz ekološke organizacije koje je napad prijavilo, i to je tačno da se dogodilo. Dogodilo se i to da je bio prisutan šumar i dogodilo se to da su još dva lica pokušavala da ubede ova četiri lica da ne govore o prisustvu šumara iz Nacionalnog parka Fruška Gora tu, i policija vodi istragu i tužilaštvo će da obavi svoj posao. Dakle, država Srbije uradila svoj posao u potpunosti. A to što ste vi zloupotrebili tako nešto, da idete protiv države koja vam je saveznik u borbi za čistu i pošumljenu Frušku Goru, zato što jedini smisao novca koji se dobija s polja da biste nešto rekli protiv mene ili protiv ne znam koga, to je već vaš problem. Dakle, ovde država svoj posao 100% uradila, nastavit će da radi, ja verujem u tužilaštvo da će da znati da završi posao onako kako je to potrebno. I oni su vam dali u zvaničnom saopštenju da nije bilo sečenja drvnog sortimenta tog dana, to je laž. Bilo je, i zato će sad morati da odgovaraju i ti ljudi iz Nacionalnog parka Fruška Gora. Zašto nema tu milosti, nema tu priča, ako si učestvovao u koruptivnim radnjama, za to ćeš da odgovaraš. Što ne mora da znači da su svaki put jedni, drugi ili treći u pravu, već morate da pitate državne organe. Zašto uvek postoje dve strane. Tako da vidjet ćemo, istraga će se provesti do kraja, ni po babu, ni po stričevima, i tako država obavlja svoj posao na ponos svih njenih građana, jer na kraju državni organi su ti koji sve ljude moraju da zaštite i svima tu zaštitu da pruže. A najsmešnije je kada vam u kampanji koju vode protiv nas kažu država ih ne štiti, a onda sami kažu iza toga, ali mi nismo zaštitu ni tražili. A na kraju država vas štiti čak i kad niste tražili zaštitu. Tako da nastavit ćemo sa tim poslom, i to je... Ali je potrebno u našoj zemlji, ako mi dozvolite samo to, da sve bude naopako okrenuto i da za sve uvijek bude kriva država. I nije više važan Vučić, ok, njega mrzimo. On je pedar, gad, đubre, ubica, kriminalac, seče ljude tamo sekirama, testerama, čime god. Ok, razumeli smo to. Ali problem da vi ne vidite da u Novom Sadu imate 7 novih fabrika koje niste imali 40 ili 50 godina. Se pravite da ih ne vidite. Da se pravite da ne vidite koliko toga se radi i gradi. I da svakoga dana ćete da vidite posečeno je jedno drvo, ili imamo Vinču kao kampanju, ja mislim, 10, koliko dana traje to. Pa što nismo tu kampanju imali 2012. godine? Pa što niste uredili to? 13 godina ste imali da uredite to i da nemamo ne divlje deponije, nego da nemamo neuređene deponije. Nego smo mi morali posle 50 godina time da se bavimo i da završimo sa Vinčom do kraja godine. Što to niste uradili? Pa kako to nije bila tema, kako je sad tema? I sve što vam se učini da bi moglo loše da bude za zemlju, to može da vam bude tema. Ama apsolutno sve, od svake saobraćajne nesreće, počeli ste ljudi na ulicama da određujete ko će da ide u pritvor. U pritvor se ne ide kada se vama nešto ne sviđa. U pritvor se ide ne kada vi kažete ili ja kažem, već kada to kaže sudija postupajući. A zbog tri stvari možete da idete u pritvor. Zbog mogućnosti ponavljanja krivičnog dela, mogućnosti uticaja na svedoke, što bi još treće, i zbog mogućnosti bekstva. To su jedine tri stvari. Ako ne postoji to sve što da idete u pritvor. Nije pritvor zamena za zatvorsku kaznu. Ali sve je počelo u našoj zemlji bukvalno na takav način, dakle, da se samo traži negde nešto što je negativno, pošto nam je teško da pronađemo mnogo negativnih stvari, ne možemo da kažemo da su nam plate niže, ne možemo da kažemo da nema posla. Koliko vam Burčul treba radnika? Koliko god ima radnika za posliće, samo je problem što nema. Dakle, problem je u tome što želimo da vidimo samo da je nešto loše, ne bismo li napravili
bilo kakav problem sebi. Zamislite da smo mi imali 200 mrtvih u poplavama koliko imala Nemačka. Pobesili biste me, bilo ovde na Mišeluku, bilo na Terazijama. Sećate onih laži kako u visokim pećima, u nepostojećim visokim pećima u Lazarevcu spaljujemo leševe. Sećate da sam ubio Cvijana. Sećate da sam ubio Olivera Ivanovića. Sećate laž za laž koja je jedna drugu stizala svih ovih godina. Do toga da sedim sa Belivukom na terasi predsedništva i seckamo ljude u Ritopeku. Laž za laž stizala. Do najbenignijih, najglupljih mogućih laži. O Partizanu, Zvezdi i o svima ostalima. Koji uzeše brda i planine para od države i nikad osta. I uvek je neko treći kriv. I sve kad im platiš, opet si kriv. Tako da, tako vam to izgleda. Tako vam to izgleda u svemu. Ali ono što je na kraju najvažnije, to je da kada racionalno i pragmatično postavite stvari i pokažete šta su rezultati i u izgradnji bolnica i u platama ljudi u javnom sektoru, pa i u privatnom, podizanju minimalca, dakle pre svega brizi o najsiromašnijima, najmanje plaćenim ljudima, o brizi o penzionerima, o brizi o zapošljavanju mladih, pružanju mogućnosti i šanse mladim ljudima, ali nije jednostavno. Mi kako pomenu smo Đerdap 3, tako vidim da su krenule s polja da plaćaju nevladine organizacije po Kladovu, Milanovcu, Majdanpeku, svuda, samo da se to ne dozvoli. Šta god da pomenete, samo da se ne dozvoli dalji rast Srbije. Sve što oni rade u svojim zemljama ovde ne sme. Da, zaboravio sam da odgovorim na ove ekološke organizacije i proteste. A svaki put oni protestuju. A znate ko protestuje? Protestuje jedan stručnjak koji se bavio biznisom. Kako se zove onaj? Tuća? Ćuta. Izvinjam se. Tuća, Ćuta, svejedno. Dakle, i ostali. On čuje, biznismen bio, gradio hidrocentrale, pa nije dobio dozvolu za hidrocentrale, onda rešio da sad neće niko da ima. E onda on čovjek prizna, kaže, jeste, daju mi pare iz Austrije. A što ti daju pare iz Austrije? A što ti daju te pare? Ja razumem što Đilas i Šolak finansiraju medije koji treba mene da sruše. Hoće tajkuni i lopovi da opljačkaju državu još jedan put, čisto mi je. Razumem sve. Razume i narod. Ne razumem kako se ti pojavi u ekološkim pokretima. A što te finansiraju s polja? Što ti daju pare s polja? Ajde, razmislite, ljudi. Ajde, samo vas molim, razmislite Austrija koja ima 4000 hidrocentrale i Srbija koja ima 97. Oni finansiraju pokret protiv hidrocentrala. A vi mi objasnite zašto. Pa što ne finansiraju u Austriji? Ja ću da vam kažem, pa da Srbija ne bi imala struje. Da Srbija ne bi bila energetski bezbedna zemlja. Zato što je najlakše poticati sebičluk kod svakog čoveka. Jer danas čoveku kažete, ej, pa nemoj, loš mi je pogled ako mi postoji zgradu. A to da li ćemo mi tu da uselimo 97 izbjegličkih porodica koje će moći da imaju krov nad glavom, koje će moći da žive od toga i da žive u tom prostoru. Pa šta nas briga za njih? Meni oni smetaju. To je život koji neko hoće da nam nametne. A naš je posao da napravimo pravi pristup zelenoj agendi, da imamo što više obnovljivih izvora energije, da ulažemo u solare, da ulažemo u vetar dok nam i to ne zabrane, pošto je očigledno da oko hidrocentrala nema ništa. Dakle, da vidimo šta je to što možemo da uložimo, šta je to što možemo da napravimo, da idemo sa čistom energijom, sa zelenom energijom, ali ja nisam spreman kao Crna Gora koja kaže da će 2030. da zatvori Pljevlja. Ja neću da zatvoramo Kolubaru i neću da zatvoramo Kostolac i neću da se dodvoravam nikom u Evropi i svetu da uništim svoju zemlju. A vi to izvolite lepo, pa kažite našim, svi vi koji me kritikujete, otiđite, kažite to naših 6000 radnika u Kolubari, otiđite pa kažite svim našim rudarima da treba da im zatvorimo svako okno i da ne treba da imaju platu, a oni danas imaju u Boru platu od 100.000 dinara, pa im kažite da neće da zarađuju i da njihova deca neće da imaju hleba. Pa im kažite takođe da ćemo struju da plaćamo milijardu više na godišnjem nivou, milijardu evra više nego što danas plaćamo, pa i to kažete. Ili imate prečicu za sve to, izaberite boljeg predsednika, izaberite bolju vladu za 7 meseci na izborima i nema nikakvih problema. Izaberite one koji će da vam kažu ne treba Srbiji struja, ne trebaju Srbiji rudnici, ne trebaju Srbiji radnici,
Mi ćemo sve to fancy da uredimo da bismo mi iz centra grada mogli da uživamo i da kažemo da dišemo perfektno, pošto smo pre 10 godina disali, to je bilo čudo jedno. To je bila specijalna fotosinteza u našim parkovima, sad se više isti procesi ne odigravaju. Propala nam zemlja načisto. Izvolite ako imate još neko pitanje. Dobar dan, Julija Bakić, Tanjuk. Samo svratite o vama. Imam 4 pitanja za vas. Prvo pitanje je, State Department je podržao inicijativu Otvoreni Balkan, a i od Nemačke se čuju slične poruke, pa kako, s obzirom na njihovu dosadašnju rezervisanost, sada vidite te poruke i kako vidite sukob Prištine sa Edi Ramom oko ove ideje? Na Kosovu i Metohiji NATO je najavio vežbe. Da li je to zaista samo rutinska stvar i doprinosi očuvanju bezbednosti na Kosovu ili je pak u pitanju ili pak ima političku konotaciju i političke poruke s obzirom na učesnike vežbi? Treće pitanje odnosi se na najavljeni susret Angele Merkel sa Inskom i Schmidtom. Mislite li da je reč o protokolarnom susretu ili on može imati neki značajniji uticaj na Schmidtovu politiku u Bosni i Hercegovini, ali i na pritiske na Republiku Srpsku? I četvrto pitanje se odnosi na unutrašnju političku scenu. Svi opozicioni mediji preneli su rezultate istraživanja javnog mnjenja gde se kaže da opozicija sigurno pobeđuje u Beogradu, ali i da im malo fali za pobedu u Srbiji. Šta kažu vaše istraživanja? Pa što se tiče susreta sa Angelom Merkel, koji će da imaju Vinsko i Schmidt, svaki susret sa kancelarkom Merkel je važan. Svaki. I ona time želi da pokaže svoju posvećenost rešavanju pitanja u Bosni i Hercegovini, da pruži punu podršku kako Inskovim odlukama, tako i Schmidtu u budućnosti. Nema nikakve sumnje, nema nikakve dileme. Schmidt je veoma uticajan čovek, veoma uticajan političar, on je iz CSU-a, iz Bavarske sestrinske partije CDU-a, dakle, Merkel je blizu kraja svog mandata i želi da punu podršku pruži Schmidtu. Dakle, to je potpuno jasna, nedvosmislena poruka, čini mi se. Što se tiče NATO-a na Kosovu, NATO je na Kosovu. Znate, Rusi su se povukli sa Kosova što 2000. godine i od tada je samo NATO na Kosovu. Nemo mi tu šta. Ono što nas brine, to je jačanje onoga što oni nazivaju kosovskom vojskom, kosovskim snagama bezbednosti, a što se NATO tiče, NATO je tamo pa tamo. Imamo korektan odnos i sa generalnim sekretarom gospodinom Stoltenbergom. Nadam se i verujem da ćemo taj odnos moći da zadržimo i na tom i profesionalnom, i političkom, i svakom drugom nivou. Šta biše prvo pitanje? State Department, da, Otvoreni Balkan. State Department, u stvari Sjedinjene Države, ja sam im zahvalan na tome, tu ideju su od početka podržavali, za razliku od mnogih evropskih zemalja. I Amerikanci su ulazili u suštinu i ja sam im na toj podršci zahvalan. Oni to ne kriju ni u Sarajevu, ni u Prištini. Važno bi bilo kada bi drugi želili da čuju argument, jer mi ovde ne razgovaramo. Kada čujete argument da je to stvaranje velike Srbije, onda možete samo da se okrenete na drugu stranu i da kažete ovi ljudi ništa ne razumeju. Što se tiče vašeg poslednjeg pitanja, pratio sam to, ako mislite na ovo što su saopštavali Panović, onaj Spasojević, mene bi bilo sramota da takve stvari izgovaram, ali ja ću da prihvatim da su sve u pravu. Da su sve u pravu. Prvo, dobro je što smo videli ko su ti ljudi. Videće narod. Zapamtite, samo rekli su SNS 27% u Beogradu, a 28% ili 35% sa partnerima u Srbiji. Je li tako? Samo zapamtite te brojeve. I pitajte, nemojte mene, pitajte nekog drugog u izbornoj noći. Samo zapamtite to. Ali ono što je sigurno, to je da oni jesu pred pobedom, da je uvek lako napadati, da je uvek lako govoriti loše stvari, a obećavati besmislice, ali ja mislim da su da ljudi razumeju politike. Njihova politika je, jedan dan vas kritikuju i viču i lepe nalepnice da ste izdajnik, a sutradan sprovode cenzuru po pitanju Srebrenice goru od Facebooka i Googla i zabranjuju svakome da izgovore i drugačije mišljenje, dakle, ali da ne pričamo o njihovim ekonomskim uspesima i rezultatima. Ekonomski uspesi su bili takvi da smo imali 0 fabrika u Novom Sadu, 0 fabrika u Beogradu, 0 fabrika u Nišu, u stvari imali smo ih negde oko minus 20 samo u ova 3 grada, toliko je naime fabrika ugašeno, a ni jedna nije otvorena. O putevima i prugama da ne pričam, dakle mi ćemo moći da napravimo analizu, ali ono što je ili izgrađeno, ili što se gradi, ili što će uskoro krenuti se gradi u autoputima i brzim saobraćajnicama oko 1100 km.
Ja mislim da je to više od autoputeva, od broja kilometara koji su urađeni u Brozovo vreme kroz Republiku Srbiju, a saberite njihove metre. Nemojte kilometre, njihove metre saberite pa ih uporedite s našim kilometrima. Dakle, u odnosu 1000:1. O bolnicama, kliničkim centrima koje mi gradimo na desetine, a oni slovima i brojem nula. Ili se sećate negde? Sećate negde neke bolnice su izradili? Možda ovde u Novom Sadu, možda greši. Nije bilo. Znam, nije bilo nigde. Nije bilo ni u Beogradu, ni u Novom Sadu. Nigde u Srbiji nije bilo. Niš je bilo, zaboravite, o svemu drugom da ne pričam. Tako da, ljudi će imati pravo na izbor. Oni misle da je to najvažnija stvar. Ja mislim da je najvažnije šta je nečiji rezultat i šta ćete da ostaviti iza sebe. Oni su iza sebe ostavili račune prepune novca, ali svoje. A mi ćemo da ostavimo račune države Srbije prepune novca, ali i Srbiju isprepletenu mrežom puteva, mrežom pruga, prepunu modernih bolnica, Srbiju prepunu otvorenih, a ne zatvorenih muzeja, prepunu novih i modernih stadiona, sportskih objekata. I zato sam srećan što smo mogli olimpijcima, kao što smo i rekli na vreme, da isplatimo njihove nagrade, što smo mogli ljudima u Geoksu da isplatimo plate. A videli ste vi tu mržnju? Ne znaju radnici još, pa ne mogu da znaju. Znate, prvo date nalog, pa dok ode nalog, pa onda u roku od 2 sata mogu da saznaju. Ali posle ta 2 sata ili posle 2 dana niko ih više neće ni pitati, zato što još jedna laž i još jedna laž i to je to. I svaki dan tako. I svaki dan mislite da na nešto treba da odgovarate i na najbesmislenije moguće optužbine, najveće moguće gluposti. Tako da, samo zapamtite brojeve koji su rekli. Ja im čestitam na pobedi u Beogradu, a spreman sam da im uskoro čestitam i na pobedi u Srbiji, ali vi za svaki slučaj zapamtite brojeve koje su oni rekli. 27 i 35. To su brojevi za Beograd i za Srbiju. Pa ćete mi reći jesu li oni stvarno radili istraživanje ili ne u izbornoj noći. Izvolite. Tatjana Lubarda, televizija Most Zvečan. Istekao je rok za vraćanje zemljišta manastiru Visoki Dečani, iako je to bila odluka Ustavnog suda. Za vraćanje zemljišta insistirali su i OEBS i oglasio se i nemački ambasador u Prištini. Priština nema nameru da ispoštuje odluku Ustavnog suda, a vidimo i da su sve češći napadi na Srbe na Kosovu i Metohiji. Da, mi smo, napad na Nikolu Perića je bio užasan i apsolutno jasno i nedvosmisleno motivisan mržnjom prema srpskom narodu, ni zbog čega drugog. A to sa Dečanima što rade već godinama, tih 24 hektara koje su dužni da vrate, a ne vraćaju. Ali to govori i o snazi pritiska koju neki drugi vrše. Jer ako su oni spremni da vam na svako pitanje odgovore, eto, mi to nećemo da ispunimo, jer smo nezadovoljni, ne znam čime, onda vam je jasno da i oni koji ih ljuljaju u toj kolevci, a malo su prerasli kolevku, bar iz njihovog ugla, već su tinejdžeri, oni će to da nastave da rade bez obzira koliko loših stvari kod njih budu videli. Naše je da pomažemo našem narodu, da se borimo koliko možemo, da im popravljamo uslove, zato imamo kosovski dodatak, zato im dajemo 50% veću platu učiteljima koji rade na Kosovu i Metohiji nego u centralnoj Srbiji. Ali kako bih vam rekao, to je ono što mi možemo da uradimo. Više od toga nije ni realno ni moguće i lagao bih ljude kada bih rekao da mi možemo bez efektivne vlasti na Kosovu i Metohiji da im pružimo mnogo više od onoga što danas činimo. Mislim da to ti ljudi odlično razumeju. Ali ćemo nastaviti isti posao da radimo, a verujem daljim napretkom i daljim ubrzanim razvojem zemlje da možemo još mnogo više ljudima da pomognemo. Izvolite, imate li još pitanje? A mogli ste priđete tu, izvolite. Tanja Žirvano, Studio B. List Danas vas optužuje na naslovnoj strani da promovišete zločince. Oni naime podržavaju Twitter i Google koji najavljuju da će uklanjati sadržaje koje negiraju navodni genocid u Srebrenici. I vas optužuju što nije uklonjen mural Ratka Mladića u Njegoševoj ulici. Kako to komentarišete? Da vam kažem. To su, ljudi samo treba da znaju da su to privatne Đilasove novine, dakle, privatne Đilasove i Šolakove novine, dakle, da ne misle da su to neke nezavisne medije ili nezavisne novine. Dakle, okej, ja ne znam šta bih im rekao na sve to, prosto
Bilo bi me malo sramota da sam na njihovom mestu, ali šta sve govore, šta sve izmišljaju. Ali dobro, to vam je nešto uobičajeno. Kad im odgovara, kažu da sam izdajnik, kad im odgovara, kažu da sam promoter zločinaca. Ne znam kada sam to učinio, ali okej. Okay. A onda će da vam kažu, jesi, jesi, 2007. Okej. Okay. Znate, kad nemate rezultate, kad nemate program, kad nemate planove, kad nemate šta, onda ćete da govorite, ne znam šta je da je u pitanju. Ali ono za što ću uvijek da se zalažem, za razliku od njih, to je na slobodu govora. Na pravo na slobodu govora, na pravo na slobodu izražavanja, na pravo na drugačije mišljenje. A ne da se zabranjuje ljudima koji drugačije misle da to svoje mišljenje iskažu. Nikada to neću da podržim. Nikada. I nije važno koja je tema u pitanju. Nikada to neću da podržim. Imate pravo da govorite o čemu god hoćete i šta god hoćete. A vi se drugi ozbiljnijom argumentacijom i boljom argumentacijom tome suprotstavite, a ne zabranama. I ne stavljanjem ljudi u podrume zato što drugačije misle od vas. To je moj problem kada govorim o antivakserima. Loše mislim o svim njihovim idejama, o svim njihovim programima, o svemu što pričaju. Mislim da su notorne gluposti, ali nemamo pravo da ih zatvorimo u podrum i da kažemo vi nemate pravo da izađete nigde zašto ste drugačiji od nas. Makoliko to bilo neodgovorno, a više je nego neodgovorno ponašanje. Zato što ta sloboda mišljenja, sloboda izražavanja, sloboda govora mora da bude poštovana. A ako nam to postoje, nagledao sam se ja svih tih sloboda koje su ukidane u svetu. Prvo su nam pričali, 90. godina smo svi pričali o slobodi tržišta. Danas vam više niko ne priča o slobodnom tržištu. Nego zaustavi Kineze na ovaj način, zaustavi ove druge na onaj način, zaustavi ove treći. Sad je to drugačiji pristup, pravedniji pristup, ali tržište više niko ne pominje. Pričali su nam onda o jednoj vrsti ljudskih prava i sloboda, pa smo došli do toga da su u stvari ograničenja suština ljudskih prava i sloboda. Do džihada vladavine prava, danas do džihada takozvane zelene agende, koje su uvek koristine zbog stvarne promocije zelene agende, već zbog toga što je potrebno, uništiti vitalne ekonomske i političke interese suverenih i nezavisnih zemalja i tako dalje. Pogledajte samo koliko su principi u Afganistanu promenili. Koliko principi na kraju ostaviš ljude u katastrofi, imat ćete 10 miliona ljudi koji beže iz te zemlje, s kojima ne znate šta da radite u celom svetu. Ali to je tako. Izvolite. Ne znam u čemu je problem. Niti možete da priđete. Nisam se javio jer nisam mogao od gužve da stanem. Večernje novosti, Zdravko Grumić. Samo kratko sam hteo da zamolim da se vratimo na pitanje bolnice. Da li će na vreme biti obezbeđeno dovoljno adekvatnog stručnih kadrova i kad možemo da očekujemo otvaranje? Hvala vam. Očekujemo prvog najkasnije. Mislimo da će biti gotovo sve do 25. avgusta već. Ali sad dok ubacimo sve ove mašine i ostala čuda i dok se lekari snađu, od prvog drugog bi trebalo da krene s prijemom pacijenata, je li tako? Ja sam dala obećanje 29. augusta. Kaže da su dali obećanje 29. augusta, ali neka bude i prvi, drugi, ali možda bude i 29. augusta. To bi stvarno bilo, ajde ako mi možemo da razgovaramo između sebe, to je skoro neverovatno, ljudi. Mi smo pre manje od 4 meseca bili ovde, bila je livada. Bila je livada, ništa nije bilo. Nije bio ni kamp za radnike, ništa nije bilo. I za manje od 4 meseca ovako velelepnu bolnicu podižemo. I to je ono što ljudi hoće da vide, to je ono što ljudi žele da vide. To je ono što ljudi vole da vide. I ja čestitam i Neimarima, našim građevinarima, čestitam i vama što ste u stanju da obezbedite. Primat ćemo nove lekare, primat ćemo nove medicinske sestre, ali oni moraju da prođu obuku kod njih. Nama je potrebno bilo, ja mislim, 6 meseci da se obučimo i kako lekove da koristimo, koje. I menjalo se to, i ti protokoli se menjaju, to ništa nije lako. Morate da pratite šta ima. Sad imamo lekove koji su, kako bih rekao, 5 kopalja iznad onih koje smo primenjivali na početku. Ja im više nisam ni imena svim tim lekovima popamtio, ali tačno znam kako je kvalitet lekova rastao, što je svet izmišljao. Mi smo sve najbolje nabavljali i kupovali. Tako da, zato se svakako će se smanjivati smrtnost ukoliko smo u stanju da kontrolišemo broj inficiranih. Naši lekari su i sve obučeniji, i sve bolje lekove imamo, i sve bolje su nam opremljene institucije, nemamo problema. Sad ćemo da zanovimo naše magacine. Zvaću vas za 1-2 dana u naš magacin u Pazavi da vidite, to će biti ponovo kao nekada. Sve prepuno, umeđu vremenu opremamo bolnice i bolnice i bolnice i bolnice. Tako da, tako se kuća kući. Tako domaćini treba da postupaju. Hvala vam, čestitam svima vama i vi za 2 nedelje
Ja neću biti, ali svi će ovi ljudi biti. Sa njima budite i otvorite ovu divnu bolnicu. Siguran sam da će hiljade i hiljade života naših građana spasiti. I još jedan put velika zahvalnost vama iz Kliničkog centra Vojvodine i svim našim lekarima, medicinskim sestrama, medicinskom i nemedicinskom osoblju. Hvala još jedan put. Živela Srbija. Sve najbolje vam želim.